gospođo Konstantinović, jako interesantna predstava, Šekspirovo delo na malo moderniji način, ali s obzirom da sam bila u publici, moram da vam kažem, pretpostavljam da ste i vi primetili da ste baš pridobili pirotsku publiku i da ste dobili onako najgromoglasniji aplauz. Recite mi, kakvi su vaši utisci? Ovo je, pretpostavljam, jedna od vaših poseta ovde u Pirotu, ne nastupate ovde prvi put. I recite mi, kakvi su vaši utisci sada posle predstavi, eto komentar na vaš lik u predstavi. Predstavlja, ja volim da igram u Pirotu, u Pirotskom pozorištu imam drage kolege i volim pirotsku publiku. To nije publika koja glumac može lako da podvali, nije publika koja će da se da se povede nekom komercijalnom predstavi, ne može to slagati i zna da pozdravi i da prati predstavu i da pozdravi naravno pravu stvar. Meni je jako drago da ovog puta igram u komediju pred Piroćancima, jer je boga mi pred Piroćancima teško igrati komediju. Inače je teže igrati nego naravno dramu, teže je zasmejati. Sama nje zovemo Ševa, da je sam komad, da li je to bila Ševa, je komad koji je Kiša napisao kao parodiju na Rome i Juliju i moram reći da je još doradio Aleksandar Božina, naš zaista divni reditelj, koji je, on je i adaptirao tekst, dodao dosta upadica i ono što se meni jako dopada jeste što je napravio pozorište u pozorištu, to je ono gde se između ostalog oslikavaju odnosi glumaca i tako dalje. Meni je jako lepo da igram, ovo je inače predstava s kojom sam ja obeležila 30 godina rada na sceni, volim da je igram i bez obzira koliko je ona fizički zaista teška. Volim da igram i zaista uživam. Uvijek je publika na početku prvo zatečena, ne znam što gledaju, znate. Međutim, vrlo brzo se uklope i, znate, vidi se da je parodija i meni nije lako da igram, zato što uvijek igram onako baš na ivici, da ne pretaram i u improvizaciji i naravno u toj plemenite šmiri, kako mi glupci znamo da je. Hvala vam lepo na ovom uživanju i dođite nam ponovno. Hvala i vama, mi prvo čekamo vaše glumce i vaše predstavu Kraljevu, pa do godine.